Imamo na rad sa decom. Znači, želeli smo da kupimo što više dece i da im u ovo doba kada savremene tehnologije preokupiraju mlade, damo mogućnost da ulade ovom drevnom veštinom i da im damo svu logističku podršku za dalji razvoj. Naravno, logički... da bi kroz ove studije prošle svi onako, da budemo svi na 2020. Hvala. Pre početka, znači imamo da vam